Erikson i meni šalje, ali Erikson ne prihvatit ću te samo da odigram jednu s njom, pa ćemo onda nas troje zajedno. Tu sam, ne mogu misliti ja da sam ćete se moje jebati. kupila. Bambi, došlo ti je kraj. Došao i tebi kraj. Ajmo ljudi, idemo da ga odvalimo od života. Koliko si ti dugo ovdje? On jak, koliko si dugo ovdje? Ja sam ti od juče ovdje, juče je napravio profil. Tako je, jedi se. Leptir, hvala. Šta je juče napravio profil? Juče je napravio profil, boga. 5000. Odakle si ti? Ko si ti uopšte? Ja ne mogu. Pa nek ti kažu ti tvojih iz komentara. Ko je on, ljudi? Milice, ne mogu ti dati moderatora zato što mi pišu ljudi da ćeš brisat ljude koji tebe kao hejtaju, razumiješ, Mico? Ali ću ti dati sve šta god hoćeš, ali moderatora ne mogu. Zadruge. Hvala. Slušaj ti ljudi, nemoj se ljutiti. Ja nemam pojma. Ne, ozbiljno, ajde sad se ne zezam stvarno, ja ne pratim to, zato sam pitala ozbiljno. Iz zadruge. A šta te zanima, ja ću ti reći. Pa ja sam pitala ko si ti kad te je zapratilo 5000 ljudi za jedan dan, kažeš od juče si tu. Pa eto, volije me ljudi. Kažu da sam iskren i fin. Voli mene. Ali da me hejtaju. Ma nemoj da te niko hejta. Ko te bude hejto imat će sa mnom problem. Kud sam pitala ko si, znači sad ljudi, ne zanima me broj gaća koji nosi cipele, znači ne zanima me cijela njegova biografija, samo sam pitala odakle je čovjek. Ne znam nija koji broj gaća. Ko se sad, bio s ovim, bio s onim, ba ovaj izgleda pojebao celu Srbiju, dobro, sve u redu, ajde, jebač. Nisam ja takav, boga mi. Pa napisali mi, bio s ovim, ovo, brate dragi. Ma joj, to ljudi pišu, pusti. Vjeruj mi, imao sam jednu samo vezu. Eto, i mene jebala cijela Švajcarska. I bukvalno sad mi ušla ta cura i čita komentari. A ja cijelo Sarajevo, ma mene, ja silikonsku pičkicu pravim po mom modelu, pa onda svi možete kažete da ste me jebali. Ajde, eto, lepo si. A gdje živiš ti, Bambi? U Bazelu, u Švajcarskoj. Ma joj, boli tebe kurac. Nemam ga. Pa boli te onda nešto drugo. Pa Mico je su. Čitamo Sarajevo, eto baš je na tebe mislio, samo na tvoje ime, kad je, evo i sad misli, svega boli Ma nije istina to za Sarajevo, to nije istina, to je izvučeno iz konteksta, kako se kaže. A šta piješ ti to, je li to kafa? Kafa, jeste. Joj, kako bi popio sad kafu. A ispušio sam sve cigare, nemam cigara. Ispušila sam i ja odavno. Pa dobro, ti si gdje u Švicarskoj. Ja, zazam se. Da si znaš šta si ispušila. A bar znam, jebi ga, šta ćeš. I koliko si dugo na ovom TikToku? Ovo mi je, čekaj, nemoj misli da izgubiš, pa to od vas zavisi, ljudi, tapkajte. Čekaj, molim te, Bambi, ovdje je neki haos u komentarima, neko se posvađu. Nemojte se ljudi svađati, širite ljubav, pozitivu, lijepu energiju. Budite svi sa svima, samo ljubav širite. Tako je, samo ljubav. Mazite se, pazite. Izgleda da se svađaju Nela i Milica, ali zašto se svađate? Evo Milice, daću ti moderatora, samo se nemoj svađati. Gdje ćeš pobogu više? Pa i kad ja mogu doći u Švicarsku? Ma kad god hoćeš. Pa s kim si gore? Sama. Sama? Sama kao list na vetru, da. Čuj, sama. Ozbiljno sama, brat mi živi 500 metara od mene, ali sama. Dobro, vjerujem te. Evo ja sam, na primjer, isto dobar momak kao što si ti dobra cura i ja sam sam. I meni ljudi ne vjeruju. Nisam ja dobra za svakoga, nisam. Ma ja nisam nija dobar ni za koga, ali ovako, znaš, kad te neko prvi put vidi, može reći. Ali suštinski, ajde, jesam, da kažemo dobro. Šta je? Ima pare, njegovi su bogati. Ako je još i glup, onda obožavam ga. Jesam, ja sam ti najglup.
Ja, kaže, ima pare, njegovi su bogati, bog te, pa i moji imaju pare, ali to nisu moje pare, to su mamine i tatine. Jao, Bože. 5, 4, Ajmo, snajp! ma joj, kakav snajp, svi nešto spominju te snajpove. Nema ti Nema snajpova. snajp, udri kurci, ovde neki samo drkaju. Vidi, daću ti jedan savjet, dobar. Ako Ajde. želiš da pobjediš na TikTok meču, Ajde. nemoj igrat protiv mene. Ozbiljno ti kažem. Jao, Sad ti da vidim imaš ti muda ili nema. hit, ajmo, ljudi, idemo, Hvala, Jasmina, znam da mi je dečaci brat lijep. i devojčice, vi što me hejtate, sad udarajte po telefonu najjače. Zamislite da udarate mene i onda samo tak, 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 ovako tapkate. Joj, na što ti skupljaš ove pojene, čuj, zamislite udarate mene. Zamisli ja sad kažem, ajde tapkajte, zamišljajte kako me lupate po šupku. Bože dragi. Baš je lako biti žensko na TikToku. Što ne napraviš OnlyFans? Imam već godinu. Lažem da imaš. I koliko je love za mjesec dana? Šta, koliko je mesečna pretplata? Dobio sam nekog pingvina. Hvala Ilhem. $10 je mesečna pretplata. Koliko je pretplata za mjesec dana tvog OnlyFansa? $10. $10? Da, mesečna pretplata. A kako ja sada znam da vrijedi da ja to uplatim i da gledam? Ajde, sad ću te pitam prvu stvar. Ajde, probaj da pogodiš koliko je on godina. Probaj. Ali nemoj da pitaš komentare dole. 27. Ne. Imaš onda više, 32. 40 u decembru. Pa šta lažeš? Ne, lažem majke mi. Aj ustani. Da te vidim. 40, nema šansi. A ozbiljno kad ti kažem 40 godina. 40 godina imam, bre. Evo ti. A ne možeš da vidiš tamna je pozadina. Ajde samo ti ustani, vidit ću ja. Ma nemaš ti 40 godina. Imam u decembru, 5. decembra punim 40, znaju svi. Hvala za kačket. Jedi se, brate moj. I kako ja da znam vrijedi li ući pa na tvoj OnlyFans? Vidiš kako sam očuvana i super. Normalno onda da vredi. Da ne vredi, ja ne bi imala na mom Onlyu 200.000 lajkova. A vidi, hoću na foru da te pitam, kao znaš, kako ja, na primjer, mogu sad, jer vidio sam, evo ovako, neke cure kako reklamiraju svoj OnlyFans, hoću da ti kažem. Izađu na ulicu i snime jedan klip. Ti meni sad ko fol priđeš i kažeš da li bi me zapratio na OnlyFansu, ja sad kažem ne bi. I ako ja kažem ne bi, ti meni pokažeš tvoju jednu sliku. I ta slika se meni svidi i ja onda tebe zapratim, razumiješ? Ja, pa šta da idem po ulici, još i magnetofon da nosim. Ko hoće tamo i ko neće i čao zdravo, ja uopšte se ne opterećujem time. Meduza, šta je meduza? Dao bi mi ti 30, hvala lepo, ne bi ti ih uzela. Hvala za meduzu. Ljudi, tapkamo, ili spavate ili tapkate, šta radite? Joj, u speedu smo nekakvom. Pa vi ste u speedu, mi smo, da ne kažem gde. Ti si u Švicarskoj. A baš me briga. I koliko ti uzmiješ od OnlyFansa mjesečno? Neću, to ne volim da pričam. A to ne pitaju ljudi u komentarima. Znam, pitaju ljudi svašta, ne volim da pričam uopšte o svojim financijama. Znači, stvarno ne volim to i neću da pričam. Prvo što nije niti lepo, drugo što nije niti bezbedno. Dobro, o čemu voliš da pričaš onda? Pozdrav. Ne volim da pričam o financijama. Mogu da pričam o čemu god hoćeš, o financijama neću da pričam. Pa pričaj mi nešto o tom OnlyFansu, to me zanima. Šta želiš da znaš? Pa rekao bi ti ja svašta nešto, ne mogu sad pred ljudima. Što? Stidiš se nešto da kažeš? Ne stidim se ja, vjeruj mi. Inače sam stidan momak. Oj. Evo, baš ti se smeju nešto što si rekao da si stidan momak, prosto ne mogu da veruju da... Pitajte moj Damke, kakva si za pogurat? A Damke ti je najveća lavčina od svih tih muškaraca koji si upoznala u životu. Teško sam za pogurati, ja nisam džepna Venera, ja sam 1,80 m visoka, tako da...
Eto, Damke, čuo si sve. Eto, čuo si. Dobio si sad još jednu informaciju. Evo, kaže Damke, može on tebe pogurat. Najpametnije, da. Jesi čula, Bambi? Šta? Kaže Damke, može on tebe pogurat. Gdje si muta? Poguraj me ovdje da pobedim. Pusti guranja. Ma ne može on... Thank you. Gurat će on tebi, jel protiv mene ne može. Meni je baš voli. 3, 2, 1. Crknuli. Ja sam ti malo prije rekao koji ti je ovaj recept za... Odakle si, čula sam, odakle si ti inače? Sarajevo. Sarajevo, dobro, znači ipak tu što pišu Sarajevo. Pošto svašta pišu ovde. Ma joj, nek pišu. Jes bila ikad u Sarajevu? Nisam nikad, ali imam želju. Evo, moraš nekad doći. Moji roditelji su bili i kažu da je prelepo, da je baš čaršija prelepa. Ja nikad nisam bila, ali božam da imam ćevape. Sarajevo... Voliš da jedeš ćevape, jel? Sad kad sam bila dole u Srbiji, znači svaki dan sam samo ćevape jela kao nešto. Vidi, nigdje nisu bolji. Slučajno je pauzirao. Sad je dobro. Nigdje nisu bolji ćevapi nego u Sarajevu. To mi je mama rekla isto. Ajde sad čitaj šta ljudi pišu za ćevape. Za ćevape ne pišu ništa, piše... Šta žena iz Sarajeva, ne znam nešto. Milice, nemoj se svađati s ljudima u komentarima. Ne lažu me, kapkamo ljudi, hvala. Ne lažu me i mama mi je rekla, isto mama i tata moji su bili u Sarajevu i kažu da su najbolji ćevapi.